E, ćao svima, evo još nešto od mene. Na baš čarši Sarajevu, kod Sibilja, sjedi prosjak i kaže: molim te Bože, daj mi 100.000 maraka, molim te, da vratim dugove, da svojoj familiji obezbijedim makar malo bolju budućnost, molim te Bože. I sad tu oko njega idu oni SDA-ovci, znaš, oni sve čuju, oni sve vide, to su oni Baketovi, znaš. I dolaze oni kod Bakira i kažu: Bakir, slušaj ovo, kaže Bakire. Eno, kaže, na baš čarši neki prosjak, kaže, moli Boga da mu je 100.000 maraka. Kaže, a tu sve, kaže, prate ovi stranci, kaže, svetka je to. Joj, to bi nam, kaže, bilo dobro za predizborno našo, to bi nam bila reklama prava, znaš. Kaj, Bake, upravo ste, znaš. E, spremi se, Bake, sutri dan, oni tamo, čovjek opet jadnik, moli Boga tamo ovo, ono. I Bake prilazi njemu, sad tu kamere snimaju sve, znači. I Bake uzeo kovertu, znaš, i dade njemu. Kaže, evo, ovo je za vas, da vidite kako smo mi smo dobri, mi dajemo ljudima, znaš. I sad čovjek uzeo jedan, otvorio i gleda on 50.000 maraka. Kaže on: Bože, hvala ti na ovom, Bože, ali što mi posla po lopovu, pola mi ukruo!